Ja samo prošim. Slušaj, samo slikam ja idem. Ja sam je toliko dovoljno vidio da je tako se više nego ti. Znaš koji je to te sprije? Pesnic Medija, dobar dan, dobrodošli na Banjicu. Cilj današnje konferencije za štampu je promocija novih mladih igrača Fudbalskog kluba Rat. Mnogo igrača izostali iz naše omladinske škole, koji su kasnije svoj put nastavili u prvom timu, reprezentativnim selekcijama, a kasnije i inostranstvu. Verujemo i nadamo se da će današnji stipendisti imati isti takav razvojni put, neko u bližoj, neko u daljoj budućnosti. Pre nego što predstavimo naše momke, vratit će nam se i sportski direktor Fudbalskog kluba Rat, gospodin Bogdan Korak, kao i direktor omladinske škole, gospodin Miloš Željko. Ovo je jedan dan koji je za fudbalski klub Rat mnogo bitan. Dolaze nam neki novi klinci, znači pravimo neke nove Lutovce, nove Deniće, novog Bogdana Mladenovića i tako dalje. Nadam se da će ovi klinci biti još uspešniji od ova 3-4 igrača koje sam ovaj napomenuo. Znak da se u školi našoj radi najbolje do sada, da nam svake godine izlaze ovoliko dece, znači to je stvarno za svaku pohvalu. Ja sam veoma srećan i počastan što sam ovde u njihovoj promociji. Želim im dobru karijeru, da su zdravi i da nastave ovako da rade kao su radili do sad. To je. Niš, samo želim čestitati ovim mladim momcima na potpisanim ugovorima, da što pre dođu do prvog tima. Ovo je samo jedan korak do dolaska u prvi tim i podsjetim da što bolje rade, da pojačaju rad i da postanu dobri ljudi, što je najvažnije. Dobar dan svima, ja sam Luka Mihajlović, igram na poziciji desnog krila. U klubu sam 8 godina. Želeo bih da se zahvalim klubu i ljudima u upravi na ukazanom poverenju i nadam se da ću opravdati poverenje u skorije vreme. Dobro, ja sam Nikola Tričković, igram na poziciji levog beka. Igram za mladince. Želeo bih se zahvaliti fudbalskom klubu Rat i ljudima iz uprave na poverenju i nadam se da ću opravdati to poverenje. I naravno želim da se zahvalim treneru Srđanu Stojčevskom koji je naš zaslužni za što se ja nalazim sad ovde i cilj mi je pre svega da zaigram za prvi tim. Dobar dan svima, ja sam Babi Slobodan, igram u poziciji centralnog napadača, u klubu sam već godinu i 4 mjeseca. Ovim putem želim da se zahvalim upravi fudbalskog kluba Rat i treneru Vojadinu Radenkoviću, bez čije pomoći ne bih ovo uspio. Ovo je nešto što će u meni da stvori još veći motiv i inspiraciju za većim zalaganjem kako na treninzima, tako i na utakmicama. I toliko me. Dobar, ja sam Dejanović Ilija. Igramo na poziciji zadnjeg veznog. Hteo bih se zahvalim fudbalskom klubu Rat, upravi fudbalskog kluba Rat i mom treneru Vladanu Radenkoviću, koji mi je pomogao da dostignem do svog cilja. Ovo će mi pomoći da napredujem dalje i u daljem mom razvitku i nadam se da ću zaigrati za prvi tim. Dobar dan svima, zovem se Nikola Đorić, igram za selekciju kadeta, u klubu sam već 5 godina. Želio bih da se zahvalim klubu na dodeljenoj stipendiji i na ukazanom poverenju i naravno našem treneru Vojadinu Radenkoviću, koji nam je dosta pomogao i koji je jedan od zaslužnih za moje potpisivanje stipendije. Ovo je samo još jedan dodatni motiv za sve nas da još više radimo, još više se trudimo kako bi opravdali naš učenka. Dobar dan, ja sam Lisađević David, igram na poziciji desnog beka i želio bih da se zahvalim klubu na ukazanom poverenju i ovo mi je samo jedan podstrek da radim što više i želio bih ove sezone da budemo prvi u kadetskoj ligi Srbije. Dobar dan, moje ime je Stojan Leković, igram poziciju golmana, godište sam 2001. Želio bih da se zahvalim upravi klubu na ukazanom poverenju, a ja ću pokušati da opravdam to njihovo poverenje. Dobar dan, zovem se Dejan Lajosić,
Gore što sam dve, ja prvo igram na poziciji leo krila i zahvalan sam što sam dobio ovu šansu i nadam se da ću iskoristiti na najbolji način. Dobar dan svima, ja sam Filip Marić, igram na poziciji prednjeg veznog, godište sam 2001. U klubu sam 9 godina i želeo bih da se zahvalim fudbalskom klubu Rad što mi je pružio ovu šansu i pokušat ću da im se odužim na svojim dobrim partijama. Možeš samo ovu stolicu?